Železnici, bravo. Znala sam da će biti... Ova akcija je namenjena deci mlađeg uzrasta sa ciljem da se deca upoznaju sa osnovnim pravilima bezbednog i pravilnog ponašanja u blizini pruge i pružnih prelaza. U pitanju su osnovno poznavanje, odnosno učenje, poznavanje osnovnih saobraćajnih znakova, takođe pravilno ponašanje kada se nađemo u blizini železničke infrastrukture, znači bilo da smo u vozu, bilo blizu pruge ili na putnom prelazu. Inače, svetska intencija je upravo podizanje nivoa svesti, tako da su deca ovog školskog uzrasta najbolja za primanje tih novih saznanja koja će kasnije kada budu aktivni učesnici u saobraćaju znati i da primene. Deca kroz interaktivnu komunikaciju stiču razumevanje potencijalnih opasnosti i uče da je samo pravilno ponašanje bezbedno ponašanje. Kroz ovu akciju najmlađi učesnici u saobraćaju imaju priliku da nauče osnovne saobraćajne znakove i pravila prelaska preko pruge. Tako da mislimo da je ovo odlična priča, preko 3000 dece za kratak vremenski period videlo ovu našu prezentaciju, cilj nam je da što više dece učestvuje, da vidi i krenuli smo od gradova i mesta gde deca imaju dodirne tačke sa prugom, sa vozovima. A kasnije, koliko vreme bude dozvolilo, znači ići ćemo i dalje, čak i tamo gde nema železničkog saobraćaja, ali svakako nije na odmet da se osnovna pravila bezbednog ponašanja nauče, jer će svakako jednog dana im trebati. Infrastruktura Železnice Srbije AD apeluje na sve učesnike u saobraćaju da poštuju pravila drumske signalizacije, kao i upozorenje na opasnost u blizini pruge i voznih sredstava.